Kada je Jelena u pitanju, ona je neko kog ja obožavam još, mislim, ja sam nešto mlađa od nje, tako da sam ja gledala kao Boga, još kao klinka, ona je baš rano počela, isto kao i ja. I znala sam da ćemo da se negde susretnemo. Vezano za ovaj projekt, meni je prva pala na pamet Nataša. Evo, najiskrenije. Volim tu njenu energiju, spontanost, iskrenost. Volim što je jako duhovita i iskrena i mislim da će ovo biti sjajna kombinacija. Jedva čekam u stvari da svi čujete. Mi smo se već onako poprilično združile i ona nosi sa sobom jednu energiju koja je drugačija od moje, ali mi prija. Sad! Žena, majka, kraljevica.